Allora, da srpski. Dobro jutro svima, koliko vas ima na studiju B, talas ima dežurni novinar studija B, Đoko Vještica. Jeste Đoko, ma nije Vještica, ne veze, nije nešto bolje. A ako pravio sam nogare za košnice, po ovom sistemu, ali našao sam im manu jer ono teško se fiksira ovde i morao sam da zaglavim sa holšofom. Znači, hoće da klizne. Zašto? Da li nisam ubao dobar ugao ili zato što je farbano pa se ljušti farba, što isto je veoma moguće. Ali ono, eto, po jedan holšof i ono nema da mrda. Znači, to tako. To je do sad bilo na ovim gredama. Ovako. I sad ono, napravio sam pet platforme. I treba mi još pet da pravim, ali ovo je ovako bilo da vidimo kako izgleda. To je to. Ja sam više ljubitelj drveta, ali drvo, evo, posle reda 3-4 godine se iskrivilo. Koje je od tereta, no ne znam da se vidi to. I tako dalje i tako bliže. Medno vam bilo gdje god bili. Kako se gasiš, majke ti.